U ataru sela Adaševci, nedaleko od Šida, dogodio se incident kada je na traktor Dragana Teslića nasrnuo nasilni migrant. Sa Draganom je u kabini traktora bio i njegov 9-godišnji sin. Nakon što je obavio razgovor u stanici milicije, Dragan je sa nama podelio ovo neprijatno iskustvo. Krenuo sam sa njive oko 15 do 6 sati uveče. Nije bio mrak, ali onako sumrak, i u daljini od 50 metara video sam čovjeka kako stoji na putu ne obraćajući pažnju šta će se desiti. Kad sam prišao bliže, vidim da se ne sklanja i ja sam došao do njega skroz traktorom i on se nije sklanjao. Znači, meni nije bilo druge, ili da teram preko njega, ili ne znam, u tom momentu ne znam šta bi se moglo desiti. I on je iskoristio moment da mi se popne na vrata od traktora. Međutim, ja sam krenuo, on mi se okačio drljaču. I da ga ne izbodu oni klinovi, ja sam zastao, on je iskoristio moment, popao mi se na vrata i nešto je odbrojavao. Jednom rukom je odbrojavao, ja sam stojao i on je jednom udario peznicom, drugi put, staklo se nije razbilo, i treći put, četvrti put kad je trebao da udari, ja sam uzeo neku šipku koja je bila u traktoru, vrata su bila i dalje zatvorena i on je pustio ruku, ja sam krenuo malo brže i on je spao sa traktora. Ja sam isto u momentu obavestio šidski SUP. Brzo su reagovali. Neprijatan događaj uznemirio je ratare Adaševaca, u čijem ataru, kažu, svakodnevno zatiču grupe migranata. Nije prijatno kad ih vidim, u grupama idu po 6, 7, 8, kako kada, ali par puta, sad i od proleta sam ih sreo na lenijama, idu po lenijama. Nije prijatno ni malo, i sam u ataru nemaš nigdje nikoga, ni šta poneti da se braniš, ni ne znam. Blizina graničnog prelaza i autoputa uz koji se kreću razlog je prisustva migranata. U svom voćnjaku štetu je pretrpeo još jedan Adaševčanin. Milenku Gićanovu uništeno je više od 30 košnica sa pčelama. Nisam sreo ovdje na ulazu. Opkolili su me, dvojica snosile batine, dve motke. Ja sam reagovao, upravo koristio sam megafon i poziv na policiju. A ja sutra dan pogledam košnice, otvorim, pogledajte, to su mrtve pčele dole. Znači, ili su radili sa sprejom, voda nije, ne vidim vode da ima. Znači, oni znaju sve varijante. Ovo su neprijatnosti koje stanovnici šidske opštine svakodnevno proživljavaju. Dok se ovaj problem ne reši, Milenku preostaje da migrante iz daljine upozorava megafonom, što, priznaćete, i nije neka zaštita. Kako migrante tek ovo čuju, ali ne slušaju.